Pomaže Bog, dragi parohijani, svi ostali. Evo, već smo u 4. nedelji Velikog posta, a ne znam više u kojoj nedelji ove epidemije, ovog neredovnog, da ne kažem vanrednog stanja u kome smo se našli, do koga nas je ova civilizacija na ovaj ili onaj način dovela. Očigledno je, bez obzira sad kako se čovjek odnosio prema tome, hteli, ne hteli, i kako se pojedinačno ko od nas odnosi prema svemu ovome, ali da nema sumnje da dolazi do velike promene života. Evo sad kad ode čovjek u radnju, pa ono moraš da paziš da ne vidiš ovoga, odnosno da ga vidiš na vreme, pa da budeš dovoljno daleko. Pa ne znam, ovo i nekako na ulicama je već malo pusto, ljudi su uglavnom zatvoreni u svoje prostore. I sad kad mi u toj situaciji neke dodatnog odricanja u sred Velikog posta, treba zaboravimo u stvari ono što je najvažnije, u stvari da taj pozitivni moment u Velikom postu. Jer mi se u Velikom postu ne sad samo se odričemo hrane, da se odričemo možda nekih uživanja, zabava i tako dalje, nego mi smo u podvigu, a podvig je kretanje i po. To znači dvig i po, stara reč za kretanje je dvig, slovenska, znači podvig je dvig i po, to je kretanje i po, to je malo pojačano kretanje. I u tom pojačanom kretanju mi treba da radimo neke pozitivne stvari. Evo vam prilike da ne moramo da izmišljamo, da ne mora da bude ništa sentimentalno. Pa ljudi Boži, sad evo prilike da mislimo malo više jedni na druge, da pripazimo, da ove starije zovemo, da vidimo da li je u redu. Ja ne znam, ja se čujem sa jednim brojem parohijana, neko me zovem ja nekoga, tako da, ali nije to dovoljno, treba između sebe da se više čujemo, da više znamo koje je stanje. Uglavnom vidim da ljudi, za sad ono kako ja znam, nisu u nekim velikim problemima, svako ima nekoga ili od rodbine ili od nekih poznanika koji su tu i koji mogu da pomognu ovim starijima koji slabije izlaze, naravno zbog veće opasnosti za njih, ali ne znači da ne treba da još više radimo na tom povezivanju, da se povežemo više, da znamo prosto da jedni druge obodrimo u takvim situacijama, jer kako kažem, mnogima to izgleda sad stvarno kao sve zajedno, ono što se dešava kao neka velika generalna proba nečega, neke apokaliptičke situacije. Sad, kažem, Holandija, koja je po nekim statistikama jedna od najateističkih zemalja u Evropi, Norveška, Holandija, oni prednjače po onima koji se opredeljuju kao ateisti, a evo ovo čudno vreme, vidimo da smo, recimo, mi kao crkva dobili sad neku vrstu boljeg tretmana nego što imamo u nekim drugim mestima, odnosno više razumevanja za to koliko je važno to naše okupljanje crkveno, koliko je važna liturgija, što je vrlo mnogo neobično. Ja sve vreme pokušavam da nađem pravi šta stoji zapravo iza toga. Neobično je, znamo da ovde ljudi su ipak onako dosta racionalni, sve se rukovodi korišću, nekom dobiti, ovde kapitalizam onako u nekom jezgru je i nastao zapravo u neka davna vremena. Sad gledamo kako je to moguće da u takvoj jednoj zemlji mi dobijemo to, evo recimo konkretno da budemo, mi imamo, za razliku od većine ostalih okupljanja koja su manje više zabranjena, sem, eto ne znam, parlamenta, on ima kao tu može da se nađe više od ne znam koliko ljudi i za sve crkve i za sva religijezna okupljanja je do 30 ljudi može da se nađe. To je nama sad sasvim odgovor. Obično naravno bude malo više u Velikom postu, ali sad s obzirom na ovo ograničenje kretanja, samo ograničenje koje sigurno nije loše, doprinosi nekako to je, kako kažem, umanjivanju rizika od toga da se ta zaraza zaista širi nekom velikom brzinom. Mi tu smo sad, kažem, negde bili u vreme Velikog posta na ovim službama, recimo, prošle godine, pa bilo je malo više ljudi. Sad ovde se smanjio broj i tako da mislim da, s obzirom kolika nam je crkva i da je to do 30 ljudi, da moramo da ispoštujemo naravno ta pravila razmaka za vreme bogosluženja, zaista nema razloga da se to nešto inatimo. To će biti sasvim u redu, tako da, hvala Bogu, liturgija ide i ne prestaje nikako. I ona i ne sme da prestane, ona je stvarno jezgra crkve i to se vidi čak i u sinodskim saopštenjima, što kaže, iz centrale, iz centra, tamo iz Beograda stižu u stvari ta vrsta podrške i prosto da treba, kako znamo i umemo da sačuvamo liturgiju u uslovima u kojima možemo. Da će to sad biti
kao što smo u jednom trenutku pomislili da bude samo do 5 ljudi, praktično 3 čovjeka sa strane, okupljanja koja su potpuno, znači, redukovana, ali tad ne bismo stali sa liturgijom. Ako se, ne daj Bože, to i desi iz nekog razloga da se postrožne pravila, uvijek postoji mogućnost da, s jedne strane, da se kombinuje, i sad razmatramo naravno i to bez obzira i za ove ljudi koji ne mogu sada da dolaze na liturgije, postoji mogućnost neke vrste prenosa liturgije. Međutim, sam prenos tako nekritički nije baš najbolja stvar. Radi se o tajni i radi se o događaju, radi se o učestvovanju. Ako se ta tajna propusti kroz kameru, ona gubi malo svoj smisao, gubi malo se nekako i na tu svetost gazi, neka vrsta profanisanja dolazi. Međutim, moguće je potpuno prenositi liturgiju do takozvanog dela liturgije vernih, to je drugi deo liturgije, znači sve onaj prvi deo sa sve čitanjem evanđelja, sa propovedi i tako dalje, on je misionarski deo i on je otvoren i on je od uvek bio potpuno otvorena stvar. Posle toga u ranoj crkvi je bilo zatvaranje vrata, stavljanje, zaista čuvanje tajne i onda su ostajali u crkvi samo oni koji će se pričestiti. Sada u ovim vanrednim situacijama, pošto recimo ako ne bi bilo moguće, mi bismo mogli uvijek da organizujemo tako da u manjim grupama 2 dolaze, 3, 1, da dolaze po nekom rasporedu koji bismo napravili, da dolaze, odnosno u nekom dogovoru naravno, pa da se malo ne upotrebi sveštenih darove, odnosno ja, da ne upotrebim darove odmah, nego da dođu posle toga po tom nekom rasporedu da se pričešćuju ljudi još sat, 2 vremena posle liturgije, to nikako nije nemoguće. Naravno, za one koji ne mogu da izlazi, koji su i bolesni od nečeg drugog ili šta god bilo, ili ovoga, ne daj Bože, uvek postoji mogućnost da sveštenik donese pričešće. Znači, ako postoji snažna želja i potreba za pričešćem, svest o tome, uvek postoji mogućnost da se čujemo pa da se pričešće i donese bolesniku. To je nešto što je isto stara praksa. Mislim, obično su to radili đakoni, ali kao ovde, pošto nemamo trenutno đakona, to bi onda sigurno mogu ja da uradim, samo po nekom planu i dogovoru. Znači, ne treba, kako god bilo, ne odustajemo, odmah da kažemo, ne odustajemo od liturgije, a Bogu hvala, sad kažemo, u ovoj situaciji čak je relativno skoro normalno stanje, znači 30 ljudi, to je nešto što je uobičajeno i to je, s obzirom, kažem, na veliki prostor naše crkve, veliku zapreminu, to je sasvim bez higijensko-tehnički dopustivo i zatvoreno. Ne samo to što negde duboko verujemo da neće sad baš u crkvi da nam se zalomi nikakva ta glupost. Što se tiče samog pričešća, to je neko uznemirenje krenulo u crkvi, neka vrsta sada različitih kao pristupa tome, neka vrsta bojazni da li nešto može se desiti. Ne. Od naučnih istraživanja, i to zaista pouzdanih, mislim, ovom priliku sam ponovo prolazio kroz to, čisto zbog toga nisam ni imao potrebu. Ja verujem da većina vas nema potrebu da proveravamo naučno sad šta je tu cela stvar. Znamo da to je oblast koju nauka ni ne može ni proveriti ni dokazati. Ono što je i crkveni stav i ono što kažem, nauka na neki način, tim nekim istraživanjima koje su rađena, u ozbiljnim nekim, govorim o tim časopisima naučnim, nikako se ne povećava mogućnost, ne daj Bože, zaraze preko pričešća, pričešće je tu potpuno zaštićeno, a što je crkveni stav, samo da sad se podsjetimo, i nije loše kad dođe ove krize, da se podsjetimo šta je to, šta su osnove vere i šta je ono što je najvažnije, to je da, naravno, nije pričešće lek svih fizičkih bolesti, svih ovih problema koje ima. Nije to ta problematika. Ono je lek protiv smrti, on je lek za besmrtnost, ono je spajanje sa drugom dimenzijom, sa carstvom nebeskim, ono je duhovno lečenje prvenstveno. To ne znači da će sad neko ko, i tu stvarno ne treba da se ponašamo primitivno i sa magijskom nekom svešću, znači sad ja pričešće pa će ono sad jedan put sve da... Neće nas ono nužno ni sačuvati od bolesti, ali ono nam čuva onaj dublji sloj naš, ono nas čuva negde i od straha, ono nas čuva i od gubljenja neke te punoće, slike čoveka koja je u stvari slika čoveka, čovek kao ikona Božija, znači onog lika Božijeg u čoveku. To je ono što mi hranimo pričešćem prvenstveno. Tako da, s te strane, ne treba se naravno, nekome je to malo sada
može da bude problem u ovim situacijama, nekome je manji problem, neko smatra da je to upravo čin vere, niti oni koji prilaze tome bez ikakve neke bojazni, ne treba da se prave važni, niti oni koji i da se gorde sad tu da ne znam šta već, kao su, to je jača vera, nije ovo, ne treba ovo tako polaziti. Mi za sad se pričešćujemo kao što smo se uvijek pričešćivali, kao što je u većini naših crkava se i dalje radi, a kažem, što se tiče ovoga kombinacije pričešća u nekom dolasku sa eventualnim prenosom, a kažem, a prenos ćemo razmotriti i evo sad posle nedelje, posle ove prve liturgije, vidjet ćemo da li ćemo taj prenos do pola, taj neki o kome govorimo, možda i raditi. Pogledajte, još jedan put, znači pogledajte da li postoje ljudi koji su iz nekog razloga u problemu finansijskom, zdravstvenom, kojima treba pomoć u ovim trenucima. Nemojmo se samo zatvarati u kući, nemoj strah da nas pobedi. Mislim, prosto ne trebamo da dopustimo da strah vlada. Oprez, razum, naravno, ne treba sad izazivati, poštovati sve ove higijenske propise, naravno, zašto ne. Mislim, u krajnjoj liniji nismo baš ni primitivci, znamo da peremo ruke i ovako i onako, mislim, stalno. Da se malo sklanjamo, sad ovde hteli, ne hteli, vozovi su prazni, evo ja sam bio u parohiji neki dan, prazno je, mislim, prazni vagoni, ovo nema baš ni neke velike opasnosti, pošto je ipak veći broj ljudi, kaže, se povuku po kućama, sedi, ako baš neko treba da ide, ako ima nekog posla, manje je opasnost nego što je bila, naravno, kad je ona gužva klasično u Amsterdamu i okolini bila uvek. Znači, lakše nam je i da se pripazimo, treba se pripaziti, ali treba pripaziti, što kaže, dušu i svoju i oni drugih, pripaziti ono ljubav i pripaziti ono Božije u nama. Znači, iskoristiti i veliki post i ovu zarazu koje da probamo da budemo malo bolji, da neki podvig imamo, da se nešto žrtvujemo za druge, ne nerazumno, ne budalasto, ali prosto potruditi se malo, misliti na druge, pomoći gde možemo. I na kraju, to je, mi imamo naše specifične parohijske probleme, naravno to je, kao što znate, ovde mi još uvijek otplaćujemo u našu crkvu, bilo je u istoriji velikih problema, jednog trenutka ta otplata stala i malo je nedostajalo da izgubimo ovu crkvu. Sad ćemo imati ozbiljnih finansijskih problema, pošto nema, niti ima toliko ljudi koji dolaze, niti ima tih obreda koji se inače vrše češće, tako da mnogo manje ulazi u budžet crkve, tako ćemo imati problem sa tim otplatama i ulazimo u ozbiljnu problematiku. Tako da vas molim da ono što inače dolazići u nekim normalnim okolnostima u crkvu, ne nešto senzacionalno, ali da što više vas zaista uplati, da može da uplati neku vrstu tog, ne samo parohijala, nego tog nekog, kako kažem, neke dnevne, odnosno nedeljne neke pomoći da se ova crkva održava, odnosno nedeljnog priloga da se ova crkva održava, jer od vaših priloga ona živi, mislim, nema nikoga sa strane, nikakvih para, ni odakle ne dolaze, nego samo sve je odavde, sve zavisi od nas. Sve zaista zavisi od nas. Utoliko ima ispod ovoga videa na YouTube-u je stavljen link, stavili smo link, i kad se boci na taj link ima vrlo jednostavno, to je neka Tikev platforma i ostale crkve isto koriste to je za donacije idealno, vrlo lako, znači sa 2 poteza uđete u to, potpuno je zaštićeno, ne morate da brinete za tajnost računa, tako da, kažem, te priloge možete lako tu, ali jako je važno stvarno da sad izdržimo i da ne dođe u krizu, ipak je ovo velika i crkva i ovaj parohijski dom i ovo sve što održavamo, tako da nemojte da zaboravimo i to je jedan mali gest koji u postu nije loše da ne zaboravimo. Ali opet kažem, najvažnije, setite se komšija, setite se poznanika, setite se onih koji dugo niste čuli. Mi, ako se skupljamo na liturgiji, skupljamo se da osvojimo tu jedan viši nivo povezanosti, da se povežemo s Bogom i između sebe, tim nekim i tajanstvenim, vidljivim, nevidljivim vezama, nekako bi bilo bez veze da to ne radimo u svakodnevnom životu. Do sledećeg viđenja, a slobodno se umeđu vremenu javljajte što god treba, javljajte se na telefon, kakve god imate dileme, pitanja, vremena ima i za razgovor, i za susrete, i za neke vanredne stvari, znači slobodno, vaša crkva mi je uvek otvorena.